Svi imali ni građani mesne zajednice centar. A onda su dostavili gradskom veću i svim odbornicima iz mesne zajednice centar jedno obaveštenje, ja ću vam ga pročitati, imam obavezu prema tim ljudima. Neformalnim putem smo informisani da u delu regulacionog plana Stara Varoš, koja se odnosi na izgradnju objekata, na prostoru zastavinog parkinga, niče nova zgrada. Oni nisu zadovoljni i kažu da ne žele da na tom prostoru nikne novi stambeni kompleks na parkingu, prizemlje plus tri sprata koji se naslanja na njihovu zgradu. I još kažu da nisu informisani, da mesna zajednica centar nije informisana, da stanari nisu informisani i to potpisuje predsednik Saveta mesne zajednice centar, istovremeno i predsednik stanara. Ako to nije tačno, ja sa žaljenjem moram da konstatujem da ljudi ne čitaju i da na toj lokaciji, kao i na lokaciji ispod, niče takođe još jedna zgrada od 13 spratova. Ključno pitanje je čemu služi detaljni urbanistički plan. Dakle, svi su pričali vrlo jasne priče. Postoje aerodrom, oduzeto, dakle, nekadašnji aerodrom, napravljene zgrade, došao urbanizam. U okviru tog urbanizma, koji je star, dakle, preko 40 godina, i zadnja izmena pre 20 godina, sasvim normalno, u postupku preispitivanja važećih planova, 2003. godine, usvojen plan, vezan za potvrđen plan, ne usvojen plan što se aerodroma tiče. I sad govorimo o varijantama da sve što je nikla trava, zato što nije realizovan ceo taj kompleks, a to se isto odnosi i na ovu livadu, i opet ponavljam ovu livadu preko puta hotela Kragujevac, jer je nikla trava. Dakle, nije po urbanizmu uređeno kao park, nije predviđeno kao park. Vi onda idete i svesno povlađujete određenim vašim grupacijama da kažu odavde dovde je naše. Ovo mi uzimamo. Po kom mehanizmu? Pa ste vi svi pretendujete, vozite nekakvu državu, da vodite državu. Kako mislite da ono što je neko kupio stan u zgradi, neko za 50.000 evra, neko za 100 evra, da u toj priči narednih 20 hektara dokle on zamaši i dokle vidi da je to njegovo. Kako mogate? Na koju tehniku? To je gradsko građevinsko zemljište. Tamo gde je urbanizam vrlo jasno rekao da postoje lokacije za gradnju, to je gradsko građevinsko zemljište. Urbanizam, ako pratite, a trebali biste da pratite, ne samo politički pamfleti, vrlo jasno predviđa tamo gde su zelene površine, vrlo jasno predviđa gde je park, vrlo jasno predviđa gde je ulica, vrlo jasno predviđa gde su javni sadržaj, to znači škola, obdanište redom, vrlo jasno predviđa lokacije za gradnju. I sad, da ne biste ovaj narod bez veze zaluđivali, mislim, u celoj ovoj priči, i ovaj takozvani Amerikanac, predsednik Skupštine stanara zastavnog solitera, koji pretenduje da bude šef, šta, onog kvarta, mosta na Lepenici, ili koga da bude šef, reći vam vrlo prostu stvar.